Nikola Vulić iz Siriga ima 28 godina, završio je srednju poljoprivrednu školu i ozbiljno se bavi poslom koji je nasledio od svog oca Lazara. Vulići obrađuju 180 hektara zemlje, povrće gaje na 25 hektara, a na preostaloj površini seju ratarske kulture, soju i kukuruz. Stigli smo baš u vreme kada je Nikola premeštao tifon sa njive na kojoj je posejan luk na parcelu sa koje će uskoro vaditi krompir. Situacija je bila takva da smo morali da kupimo tifon, ali imali smo tu sreću jer smo konkurisali za konkurs koji je pokrajinski sekretarijat Vojvodine izdao za kupovinu agregata i tifona za navodnjavanje, pa smo dobili povraćaj u iznosu od 50% od sume uplaćene za tifon i agregat. I to znači? Kako ne znači? To nam znači toliko da bi mogli sledeće godine u proleće možda još jedan da se usudimo da uzmemo još jedan tifon koji nam je verovatno isto preko potreban, jer bez navodnjavanja nema. Nikola, vidjeli smo da tifon pokreće pumpa koja radi na naftu. Tako je. Da li je to skupo? Pa jeste, u suštini skuplje nego kad bi na primjer mogli na struju da navodnjavamo, što nije isključeno da ćemo jednog dana probati. Skuplje od struje sigurno desetak puta. Ima li ovde mogućnosti za elektrifikaciju? Ovde vidimo da ima bandera, da li je moguće? Pa moguće, moguće. U startu odmah treba uložiti i za priključak i sve. Bilo bi dobro kad bi nas i tu neko malo posticao za te priključke, da to izađe nas jeftinije, pošto nije mala stvar dovesti struju na njivu. Ali to bi bilo najbolje. Zanimalo nas je i kako je prinose Nikola postiže. Na krompiru voleo bi da mogu da napravim maksimalan prinos, ali to je nemoguće, zato što je jednostavno previše toplo bilo i vruće, a očekujem dobar prinos, nekih 65 tona po hektaru krompira. Svaka čast, to je dobar prinos. Između 60 i 65 tona. Naravno, to je puna agrotehnika, ali tako? Tako je, puna agrotehničke mere, sve. Počneš od sadnog materijala do navodnjavanja, sve. Hemije, zaštita od insekata. Nema štednje? Kako? Nema štednje. Nema štednje, nikako. Nikola i njegov otac su prošle godine ostvarili prinos kukuruza od preko 15 tona po hektaru. Zanimalo nas je kakav prinos očekuju ove godine s obzirom na sušu. Pa tu baš i neće biti neki prinosi željeni, ali... Koliki očekujete ove godine? Pa po hektaru možda soja nekih 35 do 40 metara, to je 3,5 do 4 tona. A kukuruz? Pa kukuruz, ne znam kako još prognozirati, ali po meni nekih 8 tona po hektaru, 9, možda 10, ne znam. Nikola nas je potom pozvao da posetimo njegov doradni centar za povrće, odakle krompir i luk, lepo spakovani, odlaze u markete širom Srbije. Nikolina majka Branka zadužena je za prelepu baštu, kakvu u Srbiji još nismo videli. Nikola, nisu od uvek bila ovakva pakovanja u vašem gazdinstvu, ali sada ste se modernizovali s razlogom. Tako je, modernizovali smo se iz razloga zato što su manja pakovanja, veća cena. Nekad smo pakovali u džakove 30 kila i prodavali nakupcima, a ovako vrećice od 10 kila imamo više prostora i veću zaradu. Jer su manje opakovana, atraktivnija. E Nikola, sada ispričamo o našim gledalcima ono što oni ne znaju, ali to odlično znaju kupci u inostranstvu. Ovi manje glavice luka, to nije kod nas popularno. Kažu, ovo ne valja ništa. Međutim, u inostranstvu je drugačije. U inostranstvu su manje glavice i veću cenu imaju i više su popularne. Sami tim, taj luk je čvršći, neću ja kažem zdraviji, ali čvršći je luk i duže može da stoji za razliku od ovih većih glavica, koje su kod nas popularnije. I ovako se otvori jedna glavica i pojede se za ručak. Tako je, tako je, a naše glavice domaće uglavnom ostaje pola u frižideru. Ako se po dvorištu poznaje kuća, a po kući domaćin, onda slobodno možemo da kažemo da je Nikola Vulić pravi mladi domaćin, otac sedmomesečne Lorene i uspešan mladi poljoprivrednik. Kada bi u Srbiji svaki naslednik poljoprivrednika bio poput Nikole Vulića, gde bi nam bio kraj? Bili bismo zemlja bogatih poljoprivrednika, jednom rečju, bašta Evrope.